Kaže li se asistent, dirigent, Jugoslavija, Aleksandar, paradajz? Kaže se, odnosno tako bi trebalo da se kaže, ali se tako najčešće ne govori. Mnogi govornici srpskog jezika danas ovo čuju kao jezički teror onih koji bi hteli da u jeziku sve bude pravilno. Mora li u jeziku sve da bude pravilno? Ako jezik podrazumeva i jezičku ili govornu praksu koja je često u suprotnosti sa zamišljenom pravilnošću. Retko ko će reći paradajz, većina kaže paradajz, ali ako i većina kaže paradajz, da li tako zapravo inače treba da se kaže? Verovatno da, zato što ne možemo nasilno uvoditi pravila u jezik, jer jezik morao da bude elastično stabilan. Što to znači? To znači da jezik naravno mora da baštini određena pravila, to ga čuva od propadanja, raspadanja, a sa druge strane, ukoliko se opire jezičkoj praksi, to jest ukoliko zanemaruje ono što se najčešće u jeziku čuje, onda na taj način jezik postaje krut i vremenom takav zamišljeni jezik nije sredstvo komunikacije. Dakle, da li ćemo reći paradajz? Hoćemo. Zašto bi trebalo da kažemo drugačije? Zato što jezička norma tako nalaže. Možemo li učeći jezičku normu da se naučimo pravilnijem govoru? Možemo, ne moramo po svaku cenu, ali ne treba da nas mnogo nervira kada nam neko kaže kako bi trebalo da govorimo, zato što je u osnovi svega jezička pravilnost, a ne zaboravimo da ukoliko pravilnosti nema, onda će svako govoriti onako kako želi, a kada svako bude govorio kako želi, onda u stvari nećemo se više sporazumevati.